Iako je u toku letnji raspust, mnogi roditelji i učenici već sada razmišljaju o početku nove školske godine i nabavci udžbenika. Upravo u želji da pomognu jedni drugima, sugrađani su inicirali, a zaposleni u Narodnoj biblioteci Dositej Obradović u ograncima po svim mestima Staropazovačke opštine prihvatili predlog da upravo u hramu knjiga bude razmena udžbenika. Imamo informacije da pre svega zbog ekonomske situacije veliki je problem, pogotovo višečlanim porodicama, da se te knjige nabave. A drugi problem je to što se, ajde neću da kažem baš nikad ne zna, ali uglavnom ne zna šta je struktura tih knjiga za određenu godinu. I eto tako, znači potreba je postojala, mi smo je rado prihvatili kao i sve druge inicijative od naših sugrađana i želimo da biblioteka bude mesto gde će se ti interesi naših sugrađana i korisnika realizovati na najlepši mogući način. Kutak za razmenu je već pripremljen i na dečijem odeljenju ogranka u Novoj Pazovi gde ovih dana već pristižu prvi udžbenici za skoro sve razrede. Mi nemamo preciznu koncepciju kako će to da funkcioniše, ne znamo da li će to biti knjiga za knjigu, da li će neko tražiti komplet za komplet ili će neko jednostavno doneti knjige i ostaviti ih na ponudu nekome i znači u hodu ćemo to sve znati i kako se bude tražilo, tome ćemo se prilagođavati. Naše u stvari da budemo samo posrednici svemu tome. Udžbenike iz prethodnog razreda koji su očuvani možete odneti u biblioteku u svom mestu kako bi ih preuzeli mlađi učenici, a tamo ćete opet naći one koji su potrebni vama. Ova lepa akcija je dvostruko korisna jer pored ekonomskog momenta uštede kućnog budžeta ima i ekološki značaj u smislu uštede novog papira s jedne i nepotrebnog bacanja starog sa druge strane.